Veoma sam uzbuđena. Žena sa kojom smo razgovarale, obećala mi je da će nam biti super. Radit ćemo u najboljim hotelima u Evropi. Ona devojka na sastanku bila je sa njom prošle godine. Halo? Pazi kome veruješ. Ako poznajete nekoga ko je žrtva trgovine ili znate za aktivnosti koje bi mogle dovesti do trgovine ljudima, pozovite na 0800 11 112. Informiši se i prijavi.